Doneo komšija pečurke za večeru. Pa sam ih lepo isekla na triške i ispržila na luku. Onda sam dodala malo belog vina, malo soli, malo bibera i kašičicu brašna da se lepo zarumene. Dobro večer. E, zdravo. Vini, odžak se dimi, znači sprema se večera. E, sprema se, sprema. Ja! Šta je sad, na primjer? Nemam pavlaku. Hoćeš da trkaš da mi doneseš? Nemoj, molim te, nego ti čiča priča. Meti ti pečurke obaška, a vino obaška. Ali imam i vino, i biber, i so, i sve, ali nemam pavlaku. Ti kažem, udari ti ovde 2, 3, 4, 8 jaja, znaš, a vino ćemo da pijemo na uzgred. E, samo da ne kasniš za jedenje. Znaš kako kažu, nije se pokajao onaj koji je rano ruča, tako kažu naši nepričarci. Sad dok idem tamo, pa dok se vratim, samo izgubim vreme, znaš. Kad ćemo da pričamo, nepričarske zgode. Samo nemoj, molim te, ostrigoju da mi nešto pričaš. Ne boj se ništa, to je gotovo. Ja već opričao, deci. E, fino. Barem na miru da večeram. Jes. Evo ti lepo, četirice sipaj. Živjela. E, dalje. Hajde, ja tebe pitam, učiteljice. Imaš li makaze? Kako da nema, mene su tamo. E, vidi. Vidiš, ovo su tvoje makaze. Imaju dva kraka. Da ti meni kažeš koji od njih seče. O, Bože, šta tebi se pada na pamet? Kako se mi pada na pamet? Dva kraka, ali koji u stvari seče? To mi kaže. Pa jedno bez drugo ne može. Pametna si ti, vidiš, školovana, bogati učena. Jes, tako je da vome. Jedan bez drugog ne može. Jer to ti je kolektivni rad. E sad, što je jedan od ozgo, a drugi od ozgo, to je ovako druga radnja, kako bi rekao. Ovo ti se uglavnom zove kolektivni rad. Jedan od ozgo pritiska, a drugi izdržava, kao opština i seljaci, jel tako? Ali oba seku.